Pozdrav svima. Važno obaveštenje. Olja radi od jutra do sutra. Htela sam da vas obavestim o nekim stvarima i nekim novinama koje su se desile. Videli ste na Facebooku da sam objavila posao za Ameriku i od tog momenta moj dan i moji dani protiču ovako. Jedan laptop, drugi kompjuter, spiskovi. Znači, po ceo dan se bavim time i to bavim se da obavestim naše ljude o svim novinama koje se dešavaju trenutno u što se vezano za posao. Ja ću vam ovdje ostaviti, screenshotovat ću vam nekako taj moj post na Fejsu i da biste vidjeli o čemu se radi oni koji ne znaju, a ja ću ispričati eto ono što je najbitnije. Najbitnije je to da me je kontaktirao čovjek koji je u Chicagu i koji ima firme koje žele da zaposle naše vozače u Americi. Mnogi ljudi su upućeni u to da sada postoji taj imigracioni program i niko ne zna se dokle će to biti, a to je da se dovode ljudi i da im se obezbeđuje green card u Americi, što je meni bilo van svake pameti, jer vi znate koliko je teško doći do green carda. S obzirom da im treba puno vozača i s obzirom da je Amerika shvatila koliko su u manjku sa vozačima, odlučila je da napravi taj neki program i da dovede što više vozača. On sarađuje sa nekoliko kompanija i želim odmah da vam kažem da ja sa tim procesom i tom pričom vezano za Ameriku nisam uopšte u toku. Mislim, vi meni možete da šaljete vaša pitanja. Nešto ne mogu u kameru da namestim. Vi meni možete da šaljete vaše pitanje, ja ću vam odgovoriti samo na ono što sam generalno stavila u opisu na Facebook grupi, a to je ono što ja znam i to je ono čemu me čovjek obavestio. Znam da treba 3 godine iskustva i to ne traže firma, to traže imigraciono i jednostavno ako nemate 3 godine iskustva kao kamionđija, ne možete da uđete u taj program za dobijanje green card za Ameriku. Tako da bih molila eto ljude da znaju da je 3 godine minimum za Ameriku. Druga stvar koju ću vam reći, to je da svako ko ispunjava uslove može da mi pošalje svoje dokumenta. Dokumenta su sljedeća: CV na engleskom, preporuka poslodavca na engleskom, vozačka dozvola i pasoš. Jedino što ja radim u ovoj cijeloj priči je da prosleđujem ta vaša dokumenta Zoranu, to je taj čovjek iz Chicaga koji pregleda ta dokumenta i ako on zaključi da ste vi dobar kandidat za taj program, tada ću vas ja spojiti, odnosno poslaću vam njegov broj telefona ili ću njemu poslati vaš broj telefona i od tog momenta svako pitanje, svaku nedoumicu, svaki trošak i sve možete sa njim da vidite. Po onome što sam ja videla što je on meni poslao, troškovi za taj ceo proces su oko 10.000 američkih dolara. Nisam sigurna sad tačno, nisam računala da li je 10-12, zaista ne znam, zavisi da li dolazite sami ili dolazi i vaša porodica. Znači, u principu, nemojte mene pitati o tim nekim stvarima, već samo vidite da li po onom spisku koji sam napisala, da li vi imate sve to i ukoliko imate i ukoliko ste zainteresovani, treba da mi pošaljete na mail, ja ću ga ostaviti ispod ovog klipa, ja to prebacujem Zoranu i on sa vama dalje ide u tu proceduru.
Kakva je ta procedura, koliko traje, znam da postoje neki delovi, prvi deo, prvi stage, drugi stage, treći stage, četvrti stage. Ja stvarno ništa od toga ne znam, jer vi znate da sam ja posvećena Kanadi i jedino sam 2 godine o tome učila i time se bavila i prolazila te procese sa našim ljudima. Ovo vezano za Ameriku zaista ne znam. Ne samo da ne znam, nego nemam veze sa cijelim tim procesom, samo sam prenela informaciju čoveka i spajam vas sa njim. To mi je jako bitno da znate, jer jednostavno juče nisam mogla da dođem, nisam mogla da jedem, nisam mogla da ništa, znači bukvalno, jer moje socijalne mreže su otvorene. Znači svi imaju moj broj telefona, samim tim Viber je bio otvoren, WhatsApp je bio otvoren, Messenger je bio otvoren, mail je bio otvoren. Znači ja sam sa 4 strane primala stotine poruka, uspela sam bukvalno ljudi na sve da odgovorim. Ja ne znam da li je postojala neka poruka na koju ja nisam odgovorila. U principu 90% tih poruka je bilo nebuloza. Znači, trošite svoje vreme, trošite moje vreme, ja lepo napišem post šta je sve potrebno i vi me pitate koji su uslovi za ovaj posao u Americi. I ja sad moram iz početka da kažem, pa napisala sam u postu koji su uslovi i onda iskopiram post, pošaljem čoveku post, jer ja sam takva, ja sam bolesna što se tiče tako nekih stvari, ja ne mogu da iskuliram. Ja bukvalno čoveku iskopiram, ja mu pustim link sa YouTube-a, znači sve što je u mojoj mogućnosti ja uradim, jer jednostavno to sam ja i to me nervira kod mene, ali nadam se da će mi ta moja požrtvovanost i ta moja želja da pomognem ljudima pomoći u daljem životu, jer verujte mi da planiram velike stvari što se tiče imigracije, jer vidim da mi to ide i mislim da ću u budućnosti zaista uspeti u tome i zaista se posvetiti našim ljudima, ali za uzvrat naravno zarađivati od toga. To mi je i cilj. Tako da kada mi neko napiše vi uzimate novac ljudima, ja mu napišem ne uzimam, ali da hoću vrlo rado u budućnosti. Mislim, malo grubo zvuči sada sve ovo i malo sam možda iznervirana, ali to je realno, ljudi, koju god uslugu bilo gde tražili, svako će vam je naplatiti. Ja 2 godine radim za džabe, zato što želim, imam svoje razloge. Mašina mi je gotova. Znači, ja imam svoje razloge zbog kojih radim za džabe. Pre svega, došli smo ovde i videli smo da možemo da pomognemo ljudima. Ja sam ušla stvarno u tu priču onako totalno naivno, nevino. Nisam uopšte razmišljala duboko sad kao nešto, ja ovo, ja... Ne. Stvarno sam ušla u ovu priču potpuno otvorenog srca. I želala sam svim našim ljudima da pomognem. Tako da, vi znate koliko je ljudi došlo preko nas, vi znate koliko ljudi sada ovde živi sa svojim porodicama. Ja sam presrećna zbog toga. Ja nemam nikakav osjećaj, recimo, da su oni mene nešto dužni. Zato što sam ja to radila iz svojih nekih razloga. Moji razlozi su bili da naučim, da se konektujem sa pravim ljudima, da počnem da verujem ljudima, da nađem pravog čoveka koji će odraditi perfektno aplikacije i da danas sutra, kada budem zaista naplaćivala svoj trud i svoj rad, imam oko sebe ljude kojima 100% verujem i jednostavno imam ljude sa kojima ću moći da sarađujem vrlo lako i to je najbitnije u suštini, jer ako nemate ljude oko sebe koji vam odgovaraju, ako nemate ljude s kojima se kapirate, znači nema ništa od tog posla. To je što se tiče Amerike. Znači, objasnila sam vam sve, stavit ću vam gore, opet ću da screenshotujem, stavit ću vam sve.
kontaktirat ćete tog čoveka, sve vezano za imigraciju, za USA, znači za Ameriku, to nema veze sa mnom, ograđujem se od toga, ali opet sam pristala kada me čovek pozvao, zbog toga što želim da pomognem baš onim ljudima koji imaju onaj čuveni problem, a to je kako da položim IELTS. Ovde ne treba IELTS i to mi je bila glavna stavka. Kad mi je rekao ne treba IELTS i ne treba 20.000 dolara na računu ili 15 ili 10, sve jedno, ne treba ništa od toga, ja sam rekla to je to. To je za naše ljude koji nemaju 3-4 meseca novac na računu i koji ne mogu da polože IELTS. Završavam priču o Americi, prelazim na Kanadu. Imam, neću da mi dugo traje klip, zbog toga ovako seckam. Imam za Kanadu, sada će biti poslova. Jedna firma je već tražila 10 vozača i vi vrlo dobro znate kako to ide za Kanadu. Kanadska država traži na računu novac, takođe traži se IELTS test. Svako ko je spreman, ko je konačno položio taj IELTS, ko želi da dođe za Kanadu, neka mi se javi. Tako, to je u Abbotsfordu firma. Postoji i druga varijanta, a to je javio mi se naš čovek iz New Brunswicka, koji je broker za Dan Ross i trebaju mu ljudi. Rekao mi je jednu bitnu stvar, to je ono o čemu stalno ja pričam, ali ja pokušavam da verujem našim ljudima, znam da postoje dobri ljudi, znam da postoje pravi ljudi. I pravi ljudi su došli. I pravi ljudi su me poslušali, odradili sve što sam rekla i tu su. Rekao je, pomislio sam da više ne sarađujem s našim ljudima, zaista, ono, toliko su me razočarali, toliko su me izneverili. Čovek ima firmu, ima 7 kamiona, 8, ne znam koliko. Ali eto, prelazim preko svega, vidim da, kako se zove, ti imaš ljude, da li možeš da mi nabaviš ljude, može i LMIA, može i PMP program, znači kako se mi dogovorimo. Ja sam rekla imam ljude, e sada, takođe novac na računu treba, takođe IELTS treba, ali jako bitna stavka je što u New Brunswicku, to je razlika od BC-a i svih ostalih provincija uglavnom, taj atlantski deo još uvek nije uveo MELT, a to je ono polaganje za kamion koje košta 15.000 dolara. Tako da, u New Brunswicku polaganje košta verovatno isto kao što smo mi ovde platili dok nije počeo taj MELT, a to je oko 2.700 dolara. Tako da, ko želi u atlantski deo, imam tu kombinaciju. Ko želi u Abbotsford, imam tu kombinaciju. A ko želi u Chicago, ja želim u Chicago. možda se nešto ostvari, nešto planiramo, vidjet ćemo, o tom potom, to ćemo drugi klip da pravimo za to. Ko želi u Ameriku, ko želi da uđe u taj proces, takođe neka mi se javi, neka pročita sve što sam napisala i ja ću ga spojiti sa čovekom koji se upravo time bavi. Eto, želim sve da vas pozdravim i želim da vam se stvarno zahvalim, da se zahvalim ljudima koji nas stvarno podržavaju, koji nas bodre, vole, saživeli su se sa nama. Ljudi, da li vi znate da mene kada neko okrene na WhatsApp ili na Viber ili kad se čujemo, da svako meni kaže, jebote, ja imam osjećaj kao da te poznajem, kao da smo ono pili kafu. Tako da ja znam kakav je taj osjećaj kada gledate nekoga i bukvalno imate osjećaj, ono, u život ste mu ušli i imate osjećaj da ga poznajete. I ja stvarno nisam neka osoba koja će da bude ono kao, ja, ne, ja kažem znam. Svi mi to govore i drago mi je zbog toga. Stvarno mi je drago zato što postoje dobri ljudi, postoje ljudi kao što smo mi, a mi tražimo ljude kao što smo mi. Neka je to 2% dovoljno. 2% od cijelog Balkana sasvim dovoljno. Tako da, eto, planirajte, u budućnosti ću imati i druge poslove, osim za vozače, čisto da naglasim, jer ima puno ljudi koji nisu vozači, znači 90% ljudi nisu vozači, tako da ću, a tek kada dođe firma,
onda ću se konkretno baviti svakim slučajem. Znači, ako me pozovete i ako mi kažete to i to sam završio, time i time se bavim, to i to iskustvo imam, ja ću pokušati da vam nađem posao baš u onom tamo gde vi želite da radite. Znači, pokušat ću da kontaktiram razne firme u Kanadi i eto. Sve najbolje, ljubim vas, javite mi se, dosađujte mi, šta da vam kažem, to je moj život, to je moja sudbina, šalim se. Javite mi se i čujemo se nekom drugom prilikom. Ćao!